Para svima Supreme Nexus ovde, jako fina i zanimljiva vest stiže nam iz Riota. Neki od vas su možda već skontali, onaj ko ozbiljnije prati LCS i definitivno je gledao možda i najzanimljiviji meč od protekla dva meseca, duel između Cloud9-a i FlyQuest-a. Međutim, za one koji ne znaju, ne brinite ništa. Radi se o bugovima, tačnije. Sad, svaki profesionalni, da kažem, e-sport ili e-sport scena je patila zbog određenih bugova gde su određeni mečevi morali biti ponovljeni ili se jednostavno nastavili igrati usled jeli, dešavanja nekog buga gde je jedan od timova bio oštećen 100%, znači to bez daljnjeg. E, ovo se često dešavalo i u League of Legendsu i sad imam čak i tipičan primer, znači gde je tako nešto bio slučaj. Kod ove partije, ako se sećate, prošle sezone TSM i CLG su igrali jedan meč i Huh je igrao Relion Sola, njegovog najjačeg heroja, i heroj je bio ubagovan. Loše je se, da kažem, predstavljao vision one kugle koja leti, gde je Riot morao da poništi tu partiju negde na, pa sad ne vidim da li piše koliko, ali gde je već CLG imao neke killove i vodio i bukvalno bio u prilici da ubije ceo TSM-ov tim, gde su oni bukvalno poništili celu partiju, vratili sve na početak i još banovali Aurelion Sola i rekli Huhiju ne možeš ga više koristiti. Znači, bukvalno zbog greške Riota i jeli propusta u samoj igri, jedan tim je oštećen. Kako? M mi se prozrela taktika, M ne mogu da koriste heroja, M svu prednost koju su zadobili u toj partiji se poništava i kreću iz početka. Zbog toga je Riot razvio ovu, kako oni vole popularno kažu, Chrono Break tehnologiju, kao recimo Echo Vulti, da vratite vreme, ili kako glasi puno ime ove tehnologije, samo da nađem gde je ovde bilo označeno, jako interesantno ime vidjet ćete, evo ga, Deterministic Disaster Recover Tool, ili ti odlučan, ću kažem backup je strana igrica, odlučan sistem za povraćanje podataka, sad ne povraća se, vraćanje podataka, aha. Odlučan sistem za vraćanje partije, može, evo ga, smislili smo. Uglavnom, jako je komplikovano, Chrono Break je mnogo bolje ime, o čemu se tačno radi? Znači, u meču između Cloud9-a i FlyQuest-a desio se jedan jako zajeban bug. Ovde sam ja malo zoomirao, čisto da bolje vidite šta se dešava. Znači, na bot lane-u su igrači i ovde imamo Miss Fortune, imamo Malzahara, imamo Djinna, imamo zajednicu i tu su neki minioni, ali standardna situacija na bot lane-u, ne sluti niko ništa. Međutim, ovde FlyQuest kreće u napad i jeli pokušat će da ih namame nekako da ih zeznu i da ubiju Smutija. Kako će da ga ubiju? Pa jeli ispucat će sve ultije i sve spellove i roknuće ga, jel tako? Međutim, dešava se jedan veliki bug gde Miss Fortune se flashuje, baca ulti, ali ceo ulti biva blokiran od strane miniona. Gledajte još jednom. Znači, pustit ću vam još jedan taj moment, gledajte sad u Miss Fortune pažljivo, znači lik se flashuje, ispucava ulti, da napomenem da je ovaj lik stanova, ne može se pomeri, i nema apsolutno ništa što može prekinuti ulti od Miss Fortune trenutno, znači ništa, nikakav spell, ništa. Znači ona baca ulti i sav ulti biva pojeden od strane jednog običnog miniona i Smut je na kraju jednostavno preživeo. Zašto je preživeo? Zbog buga gde se sam ulti nikada nije bacio preko njega, znači bio je bug u tom minionu koji je bukvalno sam pojao ceo ulti, a jedina stvar koja može izblokirati ulti od Miss Fortune, točno tačnije dve stvari, jeste onaj ogromni štit od Brauma, Unbreakable Will i Yasuo Windwall, znači ne postoji ni jedna druga mehanika niti stvar u League of Legendsu koja bi bila u stanju da izblokira ovaj ulti, međutim vidimo ovde da je jedan mali obični minion, super minion, je uspeo da izblokira sve to. Šta se desilo? FlyQuest je prijavio bug i rekao, za boga ljudi, jeste vidjeli šta se desilo, minion je pojao se ulti, nismo dobili ubistvo i pored toga što nismo dobili ubistvo, oba lika su nam heroja umrla. Šta se dešava, mi nećemo ovako da igramo. I Riot je bio u dilemi, šta mora da uradi, mora da poništi celu partiju. Međutim, pošto su razvili ovaj novi sistem, šta su radili? Vratili su vreme unutar partije za 20 sekundi i jednostavno krenuli partiju ponovo odatle. Znači, u ovaj trenutak koji vidite ovde, od njega su krenuli. Znači, ovo je tih 20 sekundi i sledeći put kada su ponovo počeli meč, početi od ovog trenutka, i ovi su na botu ponovo krenuli, napravili neku akciju, i sledeći put su uspeli da uzmu kill na Smutiju, zbog čega? Zato što se nije dogodio isti bug.
Znači, ovde su potpuno istu stvar uradili, gde se Malzahar flashovao, iskoristio ulti, Miss Fortune je bacila ulti i ubili su Smutija. Tako da, Riot je pronašao način kako da snima celu partiju, beleži sve detalje i kasnije po potrebi vrati se na vreme u određeni deo partije. Sad ovo, iako bi ja volao da kažem da je velika revolucija i da je velika stvar, nije, jer i ostale popularne e-sports igre imaju ovako nešto. Sad u Counter Strike-u je ovo vrlo jednostavno raditi. Zašto? Zato što vam je bukvalno jedina bitna statistika u igri. Znači, na osnovu novca vi možete da remake-ujete totalno rundu i da kažete vi ste imali volko para, vi ste imali volko para, krećemo iz početka, jebi ga. I znači, jako jednostavno je postaviti taj scenario gde se dogodio neki bug. Međutim, Dota ima isto ovaj sistem, što je jako bitno, i oni ga koriste već određeno vreme, i u Doti je ovo dosta komplikovanije izvesti kao i u LoL-u. Međutim, evo vidim da su i Valve i Riot implementirali ovu tehnologiju, počeli da beleže i snimaju mečeve i da mogu da se vrate u bilo koji deo pre dešavanja ovako nekog buga. Sad zamislite ste vi profesionalni igrač i bukvalno vodite i krljate i sad ćete da uradite nešto nevjerojatno i pokidate ih, ubijete sva tri lika i onda se ispostavi kao ovde da je jedan minion pojao ceo neki ulti i jeli suparnički tim prijavi neki bug i vama ponište partiju koju ste vodili, u kojoj ste uložili puno energije i taktike i sve, jednostavno sve vam padne u vodu. Brutalna stvar, još jednom ponavljam, zove se Deterministic Disaster Recover Tool ili ti mnogo bolje po ekovom ultiju Chrono Break. Ostavite mi u komentarima da čujem šta mislite o ovoj tehnologiji, da li je zanimljivo, da bi možda jednog dana mogla se primeni u solo queue i kako. Za sad ja ne vidim tu tehnologiju u standardnim našim mečevima, ovim seljačkim što igramo kad se bronze cepaju. I jeli, subscribe se na kanal, lajkujte video za još informacija o League of Legendsu i svemu ostalog. Zapratite kanal, vidimo se uskoro, budite dobri, ćao!